Ljudi, dobar dan i dobrodošli u Vlogmas broj 16. Napolju je vrlo tmurno, pada kiša, ali to nam neće pokvariti raspoloženje. Ono što ću vam danas predstaviti jeste kolekcija šminke koju koristim na dnevnom nivou, kako je ona raspoređena, koji su to proizvodi koje koristim i isprobaćemo jedan puder koji nikada do sada nisam probala, a koji trenutno imam licu, tako da ja mislim da vam ovo već dovoljno govori o tom puderu. A na samom kraju videa sledi možda najveći giveaway ove godine, tako da uživajte. Evo ovako ljudi, što se tiče ovog cijelog dela za make-up, u pitanju je ovde jedno veliko ogledalo i imamo jednu fioku. U nekom od narednih videa ću vam pokazati sve fiokice koje ovde imam, sad su ovde prikačena svetla. Ovde držim sve ono što koristim na dnevnom nivou, dok sve dopune i ostale proizvode držim složene u kupatilu. Ono što je dobra stvar jeste što mi je sa leve strane prozor i ja se tu i šminkam. Ovo ogledalo je ogledalo za koje ste me pitali milion puta. Ono je iz Aleksandra i ima i svetlo koje ne koristim, da vam kažem, toliko često. Htjela sam da vam pokažem i ovaj zid. Dakle, verovali li ne, ovo je puder na zidu, ovo su moje usne na zidu, ovdje imamo, mislim, olovku za usne, tako da ovaj zid treba pod hitno da se okrećem. Dakle, rekli smo, ovdje je sve vrlo jednostavno. Imam nekoliko ovih kutijica u kojima mi šminka stoji i krenut ćemo od ove prve. Muji akrilik kutije koje ja imam, pa sigurno imam 6-7 godina i fenomenalne su. U ovoj prvoj fioci imam sve moguće nude karmine, sjajeve, mat karmine i slično. Ova cijela fiokica je sa raznim konsilerima. Imamo ove koje su u potovima i imamo tečne konsilere, kao i dva zarezivača, ovo koristim na svakodnevnom nivou. Koje bih izdvojila? Pa Tarte je jedan od mojih omiljenih već dugo. Za ovaj Catrice sam čula i znam da su ga svi ljudi hvalili, ali sam ga probala tek skoro i moram da kažem da je super, vrlo lagan, a super pokrivnu moć ima. Zatim Becca Aqua Luminous concealer, koji mi se na početku nije dopao, ali za look koji je onako laganiji je super. Jedan od omiljenih također, Pro Filter Fenty Beauty, sličan Tartu, malo manja pokrivna moć i naravno za svaki dan Maybelline Fit Me Concealer. Ovo je u boji 15, ali koristim nekad 15, nekad 20, a nekad i 10-ku. Na samoj fiokici imamo i ovu akrilnu kutiju. Ovdje držim one nude karmine koje sam vam pokazivala u How to Nude Lips, da su mi uvek na dohvat ruke i držim ih naopako kako bih znala koji je koji, da ne moram da ih otvaram. Sa leve strane imamo kreone za oči, kao što vidite u raznim bojama su, i sa desne strane imamo neke od olovaka za usne, kao i ovu četkicu koju koristim za karmine, koju ne mogu da stavim sa drugim četkicama da ih ne bi isprljala. Kada smo već kod četkica, možda ste primijetili da ovdje nigde nema četkica. Četkice mi stoje u ovoj fioci pored. Na to me je Sara upozorila pre nekoliko godina i rekla da slučajno ne držim četkice na otvorenom zato što na njih pada pršina i bila je potpuno u pravu. Ovdje je sad baš hot mess, kao što vidite, retko koja je čista, otprilike ih perem na 2 nedelje. A vidite da situacija sa beauty blenderima nije ništa bolja. Obično jednom u 2 nedelje operem sve blendere i onda sam 5 dana mirna, mada ih imam i više nego što sad ovdje vidite. I nakon tih 5 dana onda po potrebi perem jedan po jedan, verujem da to sve devojke rade. Pored ovih karmine imamo još neke nude karmine koje često koristim. Maybelline Dunja, pogledajte koliko je ovo voljeno i trošeno kada se nalepnica skroz izlizala. Zatim ovo je KKW Tom Ford, to sve imate na videu koji ću vam linkovati ispod, Natasha Denona, a tu stoje i neki Yaemina Beauty karmini. Ovdje imamo još 2 akrilne kutijice sa po 3 odeljka. Ovdje imamo sve što koristim za obrve. Naravno, ne koristim sve ovo istovremeno, ali imam dosta proizvoda. Zatim, nude olovke za usne koje često koristim i stoje tu izdvojeno da ih ne bi tražila ovdje među ostalima.
kao i crvene olovke za usne. Nazad imamo sjajeve, eyelinere, neke još dodatne olovke za oči. Međutim, ovo ovde još nije sređeno, još se razmišljam da li da sklonim ovo, da ostavim ovo, ne znam, nekako u jednom momentu mi je ovde bilo previše stvari, pa sam se potrudila to nekako posložim i to još nije gotovo. Zatim ovde imamo dva fiksatora, u pitanju su Tatcha Luminous Dewy Skin Mist i MAC Fix Plus. Štapići za uši, ne sećam se gde sam ovo kupila, ali možda čak i u Vulkanu, bilo je pre dosta godina. I ovde sa desne strane imamo pudere. Otprilike većinski puderi koji se nalaze ovde iza su puderi koje koristim svakodnevno. Nijednog dana ne koristim samo jedan puder. Neki od pudera koje bih izdvojila su YSL All Hours, fenomenalan, i moram da kupim još jedan jer mi polako ponestaje. Fenty Beauty volim da miksam. Zatim u poslednje vreme sam koristila dosta i True Match nakon 1000 godina. Moram da pohvalim ovaj Yaemina Face Alarm, ovo je primer koji em što pravi super bazu kada se radi o njenim proizvodima, ali i super bazu za ostale pudere. Healthy Mix takođe volim. Ovo je puder koji sam počela u ovoj godini da koristim, verujem da su ga svi probali, Studio Fix Fluid. Beauty Blender Foundation, ovo je nešto što je izašlo prošle godine, koristila sam ga 1,5 put, nešto nisam baš bila oduševljena, ali sad sam ga stavila tu da mu dam još jednu priliku. I ovde su neki proizvodi koje tek treba da isprobam. Jedan od omiljenih primera je ovaj YSL Touche Cla Blur Primer. Neki od pudera koji čekaju da budu testirani jesu i Maybelline Affiniton puderi. Ovaj puder je inače, mislim, najprodavaniji Maybelline puder i ujedno puder koji ja nikad u životu nisam probala, ali to ćemo već danas izmeniti čim vam pokažem šta ima u ovoj mojoj fioci. Fioka nije ogromna, ali u nju, kao što vidite, staje mnogo stvari i ovo su uglavnom proizvodi koje ja koristim na dnevnom nivou. Krenut ćemo iz levog ugla. Ovo su Yaemina proizvodi koji su izašle ove godine. Imam 4 pudera za setovanje, zatim 2 paletice za oči, duo, highlighteri i rumenila i puder u prahu koji mi je presvetao pa stoji tu malo gore. Zatim prelazimo na ostale pudere za setovanje. Ovo je Fenty Beauty Pro Filter Setting Powder u nijansi Butter. Jako lepo miriše, međutim jako je svetao pa ga koristim kada sam svetlija. S obzirom na to koliko mi se dobro drži boja, mislim da ove godine neću dočekati da budem dovoljno svetla za to. Zatim MAC Studio Fix, ovo je onaj puder koji ja zovem brisač, koji je super za brisanje svih greškica. Jako je pigmentovan i moje u nijansi NV13. Zatim imamo Chanelov Soleil 10 de Chanel. Ovo je ona prva verzija, nisam probala noviju, međutim u poslednje vreme ga ne koristim toliko često. Zatim neki od mojih omiljenih pudera za setovanje su ovi od Chanela, imam nijansu 020 i 040. S obzirom na to da svetlije delove lica u poslednje vreme setujem sa ovim Kat Von D Translucent puderom, vidite koliko ga je malo ostalo, onda koristim samo ovaj tamniji puder koji, kao što sam vam rekla, jeste u nijansi 40 Doré i sjajan je. Chanelovi puderi za setovanje su super za sve one devojke koje vole da setuju lice, ali da lice ne izgleda suvkasto, već da onako diše i da malkice prosijete u toku dana. Zatim ovde imamo razne highlightere, bronzere i male paletice. Ovo je Dior Backstage paleta koja u principu sadrži 4 highlightera, ali ja ovo koristim i za lice i za oči i mislim da u poslednjih godinu dana je jedna od paletica koje sam najčešće koristila. Ono što bih svakako izdvojila jeste ovaj Pixi by Petra Quad koji sadrži rumenilo, bronzer i 2 highlightera. Rumenilo, kada ja stavljam, kombinujem ove dve nijanse, a ova nijansa je presavršena za bronzer. Zatim imamo omiljeni highlighter i omiljeno rumenilo od YSL-a koji stoje naopako da bih znala šta je šta, jer kad su okrenuti kako treba ne mogu da pročitam, pa često otvorim pogrešno. Jedna od omiljenih senkica, ovo je Givenchy highlighter koji je jako lep, deluje zlatkasto, ali nije onako previše zlatan. Zatim The Balm paleta koja je sjajna i koja takođe ima sjajan bronzer, kao i ovu banana boju i nešto što koristim generalno. Zatim prelazimo na ovaj desni deo, ovde imam neke fiksatore za obrve i onda krećemo na maskare. Verovatno se pitate da li imam
šifru čime imamo liko maskara, ali to je onako postala tradicija od slučajnosti do toga da ja zaista znam koja maskara od ovih je kad otvorena i koja mi za šta treba i svaki dan kombinujem između dve i tri maskare. Uglavnom su to Maybelline maskare, imamo jednu Givenchy, Yemina, Fenty Beauty koju ne znam da li sam nekad koristila. Zatim imamo dva highlightera, WhatsApp od Benefita koji mi je jedan od omiljenih highlightera još od kad sam išla na faks, i Makeup Forever Liquid highlighter koji je sjajan. Što se tiče usana, imamo svašta nešto. Yeminu, zatim imamo Lifter Gloss od Maybellina, jedna od mojih omiljenih nijansi jeste dvojka Ice. Inače su fenomenalni i super stoje na usnama. Fenty Beauty, fenomenalni sjajevi. Najmanje mi se dopada ovaj Diamond Milk, mislim da se zove. I ovo sam uzela pre neki dan u Sephora, ovo je sada nova linija koja se zove Fenty Beauty Cream. I moje je u nijansi Mauve Wives, međutim nisam baš sigurna kako mi ta boja stoji, još ćemo da je testiramo. Moji omiljeni ruževi sa matte finishom jesu Superstay od Maybellina i uskoro ćete gledati How to Red Lips baš sa ovim karminima. I ovdje imamo paletice. Koje su to paletice koje ja često koristim? Born This Way, The Natural Nudes, izgleda ovako. Vidite, kao da govori moje ime. Modern Renaissance od Anastasije, Soft Glam koju mislim da još uvek nisam pipnula, jesam malo ovu crnu nijansu. Shade Delight od Kat Von D je paleta koju sam ja jako, jako često koristila, pa sam je ostavila da malo odmorim i isprobam nove stvari. Kao što vidite, uspjelo je sa ovim ovdje proizvodima. Zatim imamo Houdini The New Nude paletu, jedna od mojih omiljenih jeste Naked Reloaded, koja je izašla kao nova originalna Naked, i da vam kažem, ja mislim da je ovo moja prva paleta ikada. U pitanju je originalna Naked paleta. Ovo naravno ne koristim jer ima previše godine, isto kao je rok trajanja, međutim mi je draga jer je prva. Zatim imamo Shade Light kontur, ali ovo su masne konture. Imamo neke Aurine Nude karmine i jedna od omiljenih paletica svih vremena jeste Maybelline Lemonade Craze. To možete vidjeti po samim senkicama koliko su potrošene. Nisam baš prošla apsolutno sve proizvode, ali to ni nije bila poenta. Dakle, ovo su proizvodi koje ja koristim na svakodnevnom nivou, naravno ne sve. A mi se sada bacamo na isprobavanje Maybelline Affinitona. Ljudi, zaboravila sam totalno da kažem kakav je update što se Miroslava tiče. Dakle, što se njega tiče, skoro da je otišao, ali ostavio je za sobom neke kofere, tako da ću morati da odem i da mu to pošaljem na bus. Inače je plan bio da kada vam budem snimala spavaću sobu, da vam snimim i ovaj stoji make-up kolekciju, međutim tabure sa kojim treba da finiširamo ovu sobu nije stigao, a trebao je da stigne još 10. decembra i iz tog razloga sam se odlučila da danas odradim ovaj deo jer se znala će mnogim devojkama ovo biti zanimljivo. Što se tiče šminkanja danas, želimo šminku koja će izgledati onako kao da nemamo šminku, želimo samo da ujednačimo ton, malo popravimo obrvice, sklonimo podočnjak jer za danas nam neće biti potrebno s obzirom na to da je kiša, inače petak je danas, i da je vrijeme odvratno, možemo bar da povratimo malo života na ovo lice. I kao što sam vam najavila, isprobat ćemo baš Maybelline Affiniton puder. Ja imam tri nijanse, 16, 24 i 42, pa ćemo sada vidimo koja nijansa će mi najbolja biti. Idemo sa 42, pa šta nam Bog da. Inače je bež svakako moja nijansa i nećemo staviti mnogo pudera jer želimo taj prozračni izgled i koristit ću naravno beauty blender. Inače kada radite sa ovako laganijim puderima možete slobodno da ga nanesete rukama jer će tako izgledati najprirodnije, ili ako koristite beauty blender gledajte da on ne bude skroz mokar jer onda baš nećete ništa naneti. Ovo je opran jutros kad sam ustala pre voga, što se kaže. Jako slatko. Inače, ja planiram da testiram ovaj Affiniton već neko vreme, zato što znam toliko godina da je najprodavanije, nikako da dođe u moje ruke. I pre nekoliko nedelja sedim na klinici i priđe neka devojka i kažem, joj, što ti je lep puder, tako ti je, kao da nemaš ništa. Reku, šta je to? Kaže ona meni, pa Maybelline Affiniton. I tada sam rešila da ću morati da ga probam, pa malo mi je sad jasno zašto je najprodavaniji. Pa ja ću ovo da nosim svaki dan, ljudi. Pokušavam da vam pokažem kožu. I kada se šminkam ovako
baš natural. Nije mi stalo do toga da prekrijem vene, da prekrijem sve nesavršenosti, nego baš da ih ostavim tu. S obzirom na to da idemo na taj soft look, koristit ćemo i Maybelline Fit Me Concealer. I ova nijansa je, kao što vidite, malo žućkastija, tako da će nam lepo prekriti sve ove neprospavane noći. Što se tiče lica, njega nećemo setovati, setovat ću samo ovaj deo ispod očiju, jer tu ume da mi se uvuče concealer u ove linije. Ljudi, ja sam preoduševljena, ovo izgleda toliko soft, toliko lepo, toliko je koža onako kako jeste. I stavit ćemo malo rumenilceta, završit ćemo obrve i malkice nešto na usne, čak neću ni maskaru stavljati jer mi je ovo prelepo. Prvo ćemo rumenilce i to baš malo. Kada je ovakav look u pitanju, slobodno možete da koristite tečni highlight jer će on još više da utiče na to da vam koža izgleda presveže. Jovana Izabela, ako ovo gledaš, molim te, pomozi mi, učini nešto s mojim obrvama. One više nisu ni sestre od tetke, ni komšinice. Dakle, ovo veze s vezom nema. Koristimo omiljenu maskaricu za oči, Brow Precise Fiber Filler, za koju više nisam, ljudi, sigurna da li uopšte postoji u prodaji. Au, druže, veze s vezom. Mislim da se stvar otrgla kontroli i da nećemo moći da čekamo Izabelu. Ili je ova druga deblja? Ma, ovde se ne zna ko pija, ko plaća. Obrve gotove, kakve takve. I sad ćemo samo na usne da stavimo tek nešto. I koristim ovaj Lifter Gloss, za koji sam vam rekla da mi je jedan od omiljenih. Ono što je stvar u vezi sa ovim lifter glosovima jeste što u zavisnosti od toga da li stavite više ili manje, da li ga koristite preko krmina ili samo koristite ovaj lifter gloss, on će biti drugačiji. Ja obožavam ovako u kombinaciji sa krminom, pa malo utapkam prstima, a također volim da ga koristim i preko onako full nude krmina, zato što mu onako da neki 3D efekt. To bi bilo to što se tiče Affinitona i što se tiče moje šminke za danas, a sada idemo na giveaway života. Dragi ljudi, konačno je došlo vreme i za giveaway. Ja sam sada pokušala da izbrojim, ovde ima oko 130 proizvoda. Imamo četkice, imamo Aurine mini matte lipstike, imamo 4 sjajne palete, imamo Essie lakove, imamo beauty segment, odnosno skin segment, gde imamo La Roche, Sephora, zatim Erborian, Pixi, opet imamo četkice, imamo pudere, imamo maskare, highlighter, jedan od mojih omiljenih proizvoda Urban Decay Inked Brow, garnije micelarne, zatim maskice, maskice za noge. Imamo dva nesesera, ovaj je Vichy, dok je ovaj Pixi i može da se okači gore na vrata u kupatilu. Zatim imamo Beach Babe. Što se Sephore tiče, imamo dve kolekcije ruževa. Imamo klasične ruževe kao i matte ruževe. Imamo koncilere, olovke za usne, takođe od Sephore. Imamo eko kesice, zatim još neke maskice, zatim mini proizvod, odnosno testere It Skin seruma. Tako da, izvolite, giveaway je vaš. Sve što treba da uradite jeste da ostavite komentar ispod ovog videa. Međutim, s obzirom na to koliko ovde proizvoda ima i da je ovo, po mom mišljenju, previše proizvoda za jednu devojku, ja želim da ovo osvoji neko ko će sve ove poklone da razdeli. Nešto, naravno, da ostavi sebi, a sa ostalim poklonima da iznenadi sve žene oko sebe. Tako da mi u komentarima ispod napišite vaš plan, sa kime biste vi sve podelili ovako jedan velik paket. Možete se prijaviti do ponedeljka i giveaway važi samo za Srbiju zbog slanja. Srećno i u ponedeljak javljam ko je osvojio ovaj predivan paket.